ti normalno? To je sve, mi smo samo jedna... Znaš, kad sam bila ovde, kad je bila Nova godina, neki klinici, čujem, deru se i bacaju petarde. Ima zgrada ovdje. Filipe, gledaj se nego dođe. Majmune, jadam. Zato ti lupao, majmune? Je, on to lupao, što se čulo? Drvence, ajde, molim te, jadi nam sve! Hvala mi je! Nađi svoju sreću. Alo, ti! Alo, ti! Alo, ne tuci drva. Smiri se, ne tuci drva. Ej, vidiš, ti se skenjala. Gdje ovo kaže divu? Kako vratan je. Tarararararam, tarararararam. Drvence! Pa nije iza je. Nije, bre, to je za ribu, bre. Daj meni, pa ja prvom na tebi. Iskenjala se ovde žuta. Ne, majmune, stvarno, koji ti je pogleda i ispašće nešto odatle. To je zdravo, alge. Si je nekad morski alge? Ne. Aha, aha. Ajde, pali. Gleda si u govnu. Gde ti je? Daj lek. I ova, brate, posle 5 sati daje lek. Nema leka više. Ti rekao danas da dođeš te. Drvence! Kad? Ono kad si me budio, jesi dobro? Pa mi nisam. Šta lupaš, bre? Lek. Ti pokazao ovako. Pa de lek?